Šta je, ovo je auto, zate? Jušto tako, taman. Ma zna, naša, okej, se, ali znaš, tu je i gnjilo, dole kolone sam pogledao, freni su za promitač, ja zna. A i taj motor, naš, tu je isto dela, to niki ni niš nekakvu generalku dela i koliko let. Ej, pazi, koliko soldi, toliko muziki.